zaista ovo je, ovo, ja sam kad sam dao malo pre kad sam se predstavio ljudima i jednostavno kad sam ih pozdravio, zaista sam iznenađen, mnogo, mnogo, mnogo dece, mnogo različitih sportova i zaista se vidi da se radi u Pirotu, jer sam čuo da je, ja mislim da je bilo koji sport da treniraju, mislim da je za džabe, to je nešto fascinantno i, i zaista, zaista lepa stvar. Što se tiče Pirota, ja sam rekao, Pirot može da bude primjer većim gradovima kako treba da se radi sa decom i što se tiče sporta. Samo da budu uporni, vredni, istrajni do kraja i radi i uporno se uvek isplate. To sam ja na svojoj koži, ja za tim hvala Bogu. I ovaj, jednostavno da se bave sportom i bilo kojim sportom da se bave, nije bitno. Naravno, ja volim rvanje najviše, da se ne lažemo, ali ali bilo kojim sportom da se bave, jer sport je zdrav i jednostavno vaspitanje koje je steklo na terenu, strujači ili, ili, ili u bazenima od tih trenera koji ih vode, sa tim vaspitanjem će da žive tokom celog života dalje i jednostavno mislim da sport je jedna vrsta borbe, da kažem, i ceo život je borba i mislim da, da je to jedna zdrava stvar ako se deca bave sportom. Automatski nisu razmaženi toliko i naravno nisu vezani toliko za kompjutere, telefone, nego razmišljaju nekim drugim stvarima, nekim lepšim stvarima, a to je strunjača, fudbalski teren, košarkaški teren, da ne nabrijam sad sve sportove, jednostavno to je mnogo zdravije nego da sede za kompjuterom i da se igraju telefonom. Evo ja sada, bukvalno sam došao danas ovde, idem kući, posle toga idem da se pakujem i opet ću da prolazim pored Pirota pošto idem u Bugarsku na pripreme 23 dana na Belmeken i počinjem da se spremam za evropsko prvenstvo. Sve ono što je bilo prošle godine stavljam iza sebe, olimpijsko zlato, evropsko srebro, sve to ide iza mene, idem u, jednostavno po nove rezultate, po nešto što nemam još u svojoj riznici medalje da kažem, a to je evropsko zlato, imam 4 medalje evropske, ali još nisam bio evropski prvak, a bio sam i svetski i olimpijski, jednostavno to mi nedostaje i to je, eto, našao sam jedan motiv da me tera da radim dalje i rekao sam svojoj ženi da ću posle toga, ako budem evropski prvak, da završim sa rvanjem, ali eto, slagao sam je. Ali jednostavno, opet sam našao još jedan cilj koji je, ali ne bi da ga otkrivam, tako da rekao sam da se neće lako osloboditi mene, rvat ću dugo me zdravlje bude služilo, a glavni cilj ove godine je da budem evropski prvak i posle dobro tako.